I pozdrav ljudi, moji dobrodošli u novi video. Danas ćemo da igramo Bunker Stars. What the? Te ja letim. What? Fotnimo. Što sam bez perja. Inače ljudi, ovdje moramo da stignemo do Afrike, da. Zato što se ovaj pingvin na početku pogleda kroz teleskop pa je vidio neku pingvinicu. I mi moramo da dođemo do nje. Možda ne u ovom videu, ali bitno je da možda pobjedimo. Ja sam igrao na ovu igricu, možda da otvorimo ovo. Max 5. What the friga? Što ja moram da kada ga ne uhvatim da ovako izdrobim sneg? Jao sam. Wow, ne, good ninja. Nije dugo bilo Roblox videa, ljudi moji. Možda i neće biti više Roblox videa. Samo se šalim. Biće 5000 Roblox videa na ovom. Vidio svemira, nije skinuo se. Ja zaboravim to. Isklizao se. What the fuck? Mi možemo da kupimo ovo, ali za ove gemove. Gemove, ja sam kupio u Pal. Čaulopat. Pokvarila si mi video.